FX Lider, vaš partner za sigurne investicije. Dobar dan, gledate nedeljni presek kretanja globalnog finansijskog tržišta. Nakon nekoliko nedelja pada, tokom prošle nedelje dolar je konačno uspeo da se konsoliduje i ostvari umeren rast, podržan dobrim rezultatima inflacije u SAD-u. Sa druge strane, evro je u odnosu na američku valutu pao na mesečni minimum, jer zabrinutost oko budućnosti Grčke u zoni evra i dalje vrši jak pritisak na evropsku valutu. Grčka priča i dalje u centru pažnje. Pregovori su i dalje veoma neizvesni, a situacija sa likvidnosti u Grčkoj dodatno se pogoršava, što je naročito alarmantno s obzirom da se bliži kraj meseca kada se isplaćuju plate i penzije. Pored toga, Grčka bi tokom juna trebalo da isplati ratu kredita MMF-u u visini od 1,7 milijardi evra. Krajnji rok za prvu isplatu je 5. jun i kako sada stvari stoje, Grčka neće biti u mogućnosti da ispuni svoje obaveze. Do kraja nedelje očekuju nas uglavnom ekonomski izveštaji u SAD-u, a među njima su nedovršena prodaja kuća i GDP tokom prvog kvartala. Rast dolara imao je i veliki uticaj na cene roba. Cena zlata pala je ispod $1.200 po unci nakon minornog rasta tokom ponedeljka, do koga je došlo usled niske likvidnosti tržišta, jer su banke bile zatvorene u SAD-u, ali i u većini evropskih zemalja. Jak dolar obično ima negativan uticaj na cenu zlata, jer smanjuje tražnju za ovim plemenitim metalom kao alternativnim instrumentom. Na cenu sirove nafte dalje utiču suprotni faktori. Nedeljni izveštaj o broju naftnih bušotina u SAD-u pokazuje pad na najniži nivo od avgusta 2010. godine, što ukazuje da na niži nivoje proizvodnja, samim tim i smanjenje prekomernih zaliha. Prošlonedeljni izveštaji upravo su pokazali pad zaliha i to treću nedelju za redom. Sa druge strane, uvoz nafte u Kinu tokom aprila po prvi put je nadmašio uvoz u SAD. Rast uvoza do koga je došlo i pored smanjenja ekonomske aktivnosti verovatno je delom i zbog uvoza iz Irana. Gledali ste nedeljni presek kretanja globalnog finansijskog tržišta.